To ću najlakše uraditi sa ovim štapnim mikserom i pošto je vruće, moram malo i da pripazim, ali u principu to je proces. Pošto je borondeo narodna pašteta i u ono vreme nisu imali ovakav mikser, uopšte nije potrebno da se sve savršeno samelji. Može nešto i da ostane u komadu. I na kraju treba da dobijem ovako jedan pire. Rekao sam tečan, ali ne baš potpuno tečan, naravno. Treba da bude mekan.